храброст і страх. Стоячи тежко на трону Терновіта Духа, поглядавав Еміда Саруба свега, що єст, кроз отворен прозор мішлення. У долині се назираше тамне мрлје стратишта нічега. Та шта се тишина трошила тежким могућностима у очима заточеним мрачним сном, да ће вријеме оцваст и паст на дно, провидно и пропусно. Опјењене мисли пипаше простор прост, споро и тромо. Невољко. Окрену Мида главу спрам звјездана свјета, што расипа своју врелу срж по невремену. Кој искре божићни прскалица у светој ноћи? Језа пузаше откалим временом жареним у збијеној жудњи, навиком оплакивања бивања, док небивање пребираше дамаре затомљене у трагу сна. Brinuo je o vjernoj Lorni, zavještajući joj tračke sjeckana iskona i sjajna mrvljena dokona u usitnjenim mrvama ludila. Pitao se, hoće li moći sama svu tu začetu djecu krijepiti sokom ploda nakupljenih uspomena kad padne duh mu do dna dubine. Ljeto bi na izmaku i hladni miris njegova ježio mu u mislima već staračku kožu. Strah klizi i prži mu drhtave prste dok diše kroz njenu kosu. Hrabro se držao da ne vrisne, da se ne raspe od bola što kola porama spužvasta tijela. Posljednji put. Gutao je čiste suze, slane od igre sjete, da ih ne vidi Lorna, da tuga joj oka ne navaljuje na ten, snovit i nježan tajne trag u igri igre, dok bivanja bridi bol. Još ovaj put. Nekad mu tako treba jak bol da smiri duh. Dok slutnja ga plavi smetena, a nemir raznosi salve lažljive slave. Vjerovao je da je sanjivo nesanjivo, da duša ima dom, da laka je i snažna još, da ne traži smiraj hrabrosti, da pobjeđen je straha smrznuti znak i još jednom pređen prag prepredene nužnosti. Mislio je, drzne li se samotno ljetom ljepljive ljepote živoga proći, napućen srećom beskrajnom, krajem prolazno nepoznatim, kraljevstvo će osmijeha ehom se odzivat sladi, svijekliti svijetom njenim stranim, bez straha. I više se nije obzirao. Znao je, nije zao. I zato je stao spram vječnosti mirne i nenadmašne, obojene u jednom je dovoljno zauvijek. Jednom je dovoljno, iako smiraja nema, za nikad više. Iako smiraja nema, za nikad više.